Pozdrav svima. Evo sad imate priliku da vidite sadnicu kajsije koja je na podlozi šljive i gde je došlo do prstenovanja sadnice. Ovde u donjem delu oko 5 cm visine od dna je došlo do usecanja kanapa u sadnicu. I bilo je dosta komentara u vezi ovog videa da takva sadnica ne može da uspe i da to je najbolje izvaditi. Takav video imate znači u gornjem desnom uglu, da pogledate, ukoliko niste pogledali, pogledajte obavezno, da biste znali o čemu se radi. A sada ću vam pokazati kako ta sadnica izgleda 4 godine od toga, znači dela gde je došlo do usecanja. Evo, ovo je ta ista sadnica i sada imate priliku vidjeti, znači, kao što možete vidjeti, sadnica je normalno izgleda, znači nije se osušila. I evo ovde, znači u tom donjem delu je došlo do usecanja sadnice. Vidite, znači, skroz se drvo oporavilo, znači, skoro da se ne primeti razlika nikakva u debljini, znači, slolaz malo nešto. I kao što možete vidjeti, sadnica je živa i zdrava i lepo napreduje. Znači, problem je bio tada, jer je, znači, ja sam sadio kao mladi voćnjak ovde ispred kuće i, znači, došli su lopovi i krali su sadnice preko noći, čupali su jednostavno te sadnice i iz tog razloga sam ja bio i vezivao sadnice, zato što jednostavno na taj način sam jedno i mogao da isprečim od vađenja sadnica, a bio sam ostavio travu malo veću ovde nepokošenu, namjerno da ne bi ulazili unutra, da bi bile sadnice manje izazovne za lopove. I tako sam i zaboravio, znači, da skinem taj povez sa jedne sadnice. Iz tog razloga je bilo i došlo do urezivanja. E, tada su bili ti problemi, međutim, sada, 4 godine kasnije, imam nove probleme. A to je da sadnice rađaju, međutim, čim su sadnice počele rađati sa nekih 3-4 godine starosti nakon sadnje, lopovi su počeli da kidaju plodove i da lome grane. Znači, ajde što otkine plod, nije toliko bitno, ali jednostavno polome grane, znači, na sadnicama. Tako da sam ja ove godine redom išao i skidao sam plodove sa svih sadnica. Tako da ne bi imali razloga da lome grane. Evo ovde možete vidjeti odlomljenu granu, znači ovo sve od ovde, znači cijela ova grana je bila jednostavno dole do zemlje polomljena. Ja sam je posle vezivao ovde, dizao sam i ovako izgleda, znači ovo je sad godinu dana kasnije, grana se primila ponovo i izgleda kao da nije nikad ni lomljena. Inače, sada ćete vidjeti i kako izgledaju, znači, krošnja, kako izgleda sadnice. Ovo što sam vam pokazio, ovo što je bila usečena, znači gde je bilo prstenovanje izvršeno od kanapa. Evo, vidite krošnju. Gore, ne znam koliko se vidi, je u stvari dosta plodova kajsije. Znači, ja sam sve ove, znači, kajsije što imam ovde ispred kuće, kidao sam male plodove, znači zelene većine, negde trešnje i malo veće. Sve sam obrao, ostavio sam samo gore na vrhu malo da bi vidio šta će se dešavati sa sadnicama, jer prošle godine je bilo problema i ukoliko, znači, gore visoko bude na sadnici jedan plod, oni uzmu i otkinu celu granu debljine ovake i deblje. I iz tog razloga sam se ja odlučio ove godine da sve poskidam sa svih sadnica plodove. Jedno sam ostavio na ovoj prvoj sadnici nešto plodova gore u krošnji. I sada ćete vidjeti kako izgledaju ti plodovi, znači, iz bližeg plana. Evo sada se nalazim na merdevinama gore visoko u krošnji. I evo sada, u stvari, možete vidjeti te plodove koje sam malo pre spominjao. Znači, gornji deo grana je bio prepun plodova i bilo je opasnost od lomljenja, tako da sam ja vezivao, znači, ovde sam pored vezao jedno drvo
Dole sam ga zavezao za stablo i na sve strane sam vezivao grane kako ne bi došlo do pucanja grana pod teretom plodova. Što se tiče kajsija, ovo je sad već sedmi mesec i rekao bih da ovo neko kasnija sorta kajsije. I sada ću da otkinem par plodova da vidite kako oni izgledaju. Evo, znači to su ti plodovi. Evo vidite. Znači svaki ovaj plod je od 90 do 100 grama, otprilike 110 grama težine. Evo sada ćemo da pregrizemo ovu jednu kajsiju, znači plod ovako izgleda na dodir još uvijek tvrd. Međutim, unutrašnji deo ploda je sasvim ukusan i sladak. I već je vreme za branje, znači treba sam i ranije da ih uberem. Tako da, kad padne ovaj plod na zemlju, jednostavno se sad polupa i više nije za ništa, znači nije za konzumiranje. Inače, ove godine je bilo jako puno plodova. Znači, ja sam skinuo s ovih sadnica. Sa ovih sadnica, što možete da vidite, ja sam skinuo sigurno oko 40 kila plodova kajsija, malih onih zelenih plodića veličine trešnje. I da sam to ostavio, došlo bi sigurno do lomljenja grana, međutim, imao sam i ove godine problema sa lomljenjem grana u strane lopova i kidanjem tih plodova, tako da sam se odlučio da ove godine sve oberem i da ostavim samo ovde gore kao test, tako da vidim šta će se desiti sa tim sadnicama. Dok su grane bile niže, stalno su, znači, brali plodove i ja sam odlučio da podignem ovako grane, iako je trebalo, znači, da se podignu, ne bi pukao težine ploda. I sada je došlo vreme za branje. Znači, inače nisam ni očekivao da će doći vreme za branje, pošto obično svake godine te kajsije se oberu ranije. Evo, sada ste videli kako izgleda stablo kajsije koje je staro sada, znači nekih 6-7 godina. Ja sam bio pokazao ovo stablo isto kajsije u vreme kada je bilo staro nekih 2-3 godine i kada je došlo do usecanja kanapa u samo stablo, znači u celom krugu. I tada je došlo takozvanog prstenovanja kajsije i kao što možete videti, sada ta kajsija i dalje lepo izgleda i nema nikakvih problema. Znači, raste i rađa odlično. I to bi bilo to, videli ste da takva sadnica ne mora značiti da će propasti kada dođe do usecanja kanapa, nego možda ispadne i lepo nešto od nje. Pozdrav svima.